Jeg tror skal jeg skal ikke skjønne på noen skjønne på noen skjønne på noen skjønne. Mi bih rekla da si jako kao u fazonu, nisi rekao, nego si pokazao onako kao pogledom u očima i tu sad kao u fazonu da hoću više kombinacije sa mnom. Ne, ona je rekla da ona gleda njihovu odnos kombinaciju. A ti si ovako uradio? Kao? Ne, to je bilo za nešto drugo. Ma to je bilo za nešto drugo. Kad se on spominjal nešto vezano za odnose, pa sam ja onda u fazonu kao naš. Da, kao u fazonu, pa ja bih s njom to isto. Da sam razmišljao odnosu na taj fazon, što me Viki iskontala. A ne, Viki, hoće sad, znaš... Ne, nego da ti hoćeš samo boš u ševnu, u tom smislu. Pa sam ti rekao to ja si hoće. Šta? I sam ti objasnio da... Kad je ona rekla da je njihov odnos kombinacija, onda sam ja njoj u smislu što se ljuti od njega ako je... Razumiješ ako je to kombinacija? Što se ljuti što on priča sa bilo kim? Kapiraš? I to je to. A vezano za nas... Ne. Ja sam tebi ležala ovdje ovako. Ja nisam mogla tebi vidim lice. Ma znam. Ti urađu u tom trenutku kao... Ne, nego nije to, nego nešto spominjalo se odnos neki, nešto se spominjalo veze. Ne, ja smo kombinaciji, ti si kao uradio... Ma ne, nisi. Ja bih to htio, u tom smislu. Nije, pa nisam mogo uraditi kad sam javno rekao njoj što ti ljubomorišeš njemu ako ste u kombinaciji. Pa nisam mogo uraditi to i tako odreagovati. Ma ovo zniti očima da uradiš bilo šta. Ja ne mogu da vidim ako sam ja dobro. Nisam ja zato to uradio, ja sam to uradio na neku drugu njenu konstataciju. Kad je nešto spominjala vezano odnose ovo, nešto vezano za to. Ma kakvi to? Pa rekla ti, ona to siroć odba. Pa da, jesu ti se to... Što se siroć ne radi ti? Zato što ja to siroć nisam znala si napraviti u facu. Rekla je kao ti hoćeš to isto s Severom. Ja to nisam znala. Ne, rekla ona, sad je ovo nešto... Kako je ona sad ovo što sam izolova? Da, jesu. Da, ovdje ćemo to izati. Jer ja nisam vidjela tu facu, nisam znala, to meni jutro sada da si otišao. Ne, nije ošte to, ti i ja smo pričali o svemu, ja sam sve rekao šta i kako i ti si mi rekla. Moraš i mene u nekim... Evo nas, moraš i mene u nekim stvarima razumiti, kapiraš? I što je logično i to je to, nema tu šta sad. Ne, ali tebi trebaš malo vremena. Ne tam treba vremena, nego neću jednostavno neke stvari da se dešavaju tako prebrzo, hoću da se opustimo malo. Pa isto ko i ja. Pa da, to pričam. Ali ružno, ako si ti te vrlo radi iza leđa, znaš koliko je to odvratno, bolje bi reći ovako. Nisam ja na to. Da radim se starima niza leđa. Koje što je reka jadnica. Kakvi, nisam ja na to mislio uopšte. Nisam ja na to mislio, ja sam mislio na odnos. Se spuštam na to da ti gledaš ko neku šejemu, zamisli. Da sam to htjela, ja bi bila svoj drugom. Ne, ja sam to mislio na odnose, sad ti kažem, mislio sam na odnose. Kad je ona spomenula odnose, kapiraš. Ja sam u fazonu došao kao, znaš, kad sam tebi zagrlio kao, znaš. Kaže si ovako pokazao kao, u fazonu ja bih teo sve ovdje. Da me gledaš u tom smislu. Ne kombinaciju, ne da bih htio kombinaciju s tobom, nego da ne kažem šta jebote. A jebote su. A ništa, eto, da se kopamo u bazenu malo, da igramo vaterpola. Znam da napravimo golove tam, ti ovdje, ja ću tamo. Pa da gađemo jedno drugo. Došli to vas. Još ti objasnim jutru s to. Da, ali ja nisam znala da si pravio facije. Iza mojih leđa. Ne, jebi ga. To je baš problem što sam napravio. Pa jeste, a što si napravio? Što sam napravio facu. Pa da nisam napravio facu, onda morao nešto izgovoriti. Ovako sam napravio, znaš, ono facu što nisam htio da izgovorim. Šta si htio da izgovorim? Koji je malo inteligentan. Pa ne želim da izgovaram. Pa ne želim da izgovaram. Da kažem, ali rekla mi jutru da ti hoćeš sa mnom došenje. To nije da si to tako stavio do znanja, da me tako to gledaš. To nije no mišljenje. Ja nisam ni stavio tebi tako do znanja, niti sam to rekao, niti mislim to. To što ona nezadovoljna njenim odnosom, možda i što ima problem neki sama sa sobom, to sad ona pokušava skrenuti na tebe ili na mene već. Ja se izgubio, ja mislio da reku Bože da nisam nekog opalio noćas u snu, kada se nisam gutao. Majke. Ne znam šta je bilo. Vas isti problem. A što pitao si Marka, šta mi je? Ne, nego pitao mene šta se dešava s vama, ako nemam pojma nešto nebena. A ja inače tako kad mi neko, kad... Pun mi je da izviniš kurac tako kad neko nešto bez razloga, kad znam da nisam ništa uradio. A mislio sam da sve jedno zvati da izađemo, da zablejimo, rekao, pa onda da pričamo, ali... Dođe ona tu, sjede pored nas. Vidim da je nešto ljuta, nezadovoljna.
njemu odgovara preko ovih stvari, ovo, ovo. Naš nju, valjda jutro je bio haos neki između njih, ja nemam pojma. Pa jutro smo niko ih spavio sobi, niko, čuvala zato sam. Ja, zato sam ja i oču uradio, ja sam znao šta će biti. Pa ja znam Maju 4 godine, znam kako diše, vidim joj u očima kad kreće ludlo. Ja nisam zbog toga htio uopšte da budem tamo. Ako idem malo da odmorim, nisam se naspavao, ne pamtim. Nisam ni sara, ali eto, ajde. Bar sam uspio 3-3,5 sata u kontinuitetu da. Bez veze. Došto sam i tebi rekao, kad ti ona rekla to, ona je to ponovila. Kad vidiš, hoće i on s tobom kombinaciju. Ja sam rekao, ne, nisam to rekao. Nisam uopšte na to mislio. Nego to ona shvatila zato što... Ne, ne biti da tako misliš, da mi reći što ne, misliš. Ne, pa nisam ja, to mislio, ne mislim to, pa rekao ti, evo, ne mislim to. Što bi to mislio? Ali isto tako, rekli smo jednom drugom neke stvari, mislim da sam sinoć objasnio. Sad možda sam bio malo surov, ali sam namjerno i bio sam miran i staložen. Nisam htio uopšte ni da se nerviram i ni da se svađam s njom i raspravljam. Uopšte. Pa nema da. Znaš, iako slušam optužbe ponovo na svoj račun, svakakve, znaš, trudim se da odgovorim na minimum da bude odgovorno, samo eto. Jer bit će tu još svakakvih optužbi, ne sam s njene strane, nego ko znaš čije, tako da neću uopšte da se dovodim u tu situaciju. I ne znam, ja čula sinoć kad sam neko ima pravo da misli ko šta hoće i da kaže kogod ima kakvu, bilo kakvu viziju za nas i vezano za bilo šta što se tiče našeg odnosa, svako ima pravo da kaže šta hoće i to je to. Ja se rijetko kad sam se opterećao uopšte ko će šta reći. Dobro, meni je ovo sve novo, razumeš? Šta kažeš? Meni je ovo sve novo, zatvoren prostor. A i meni je, a meni je isto. Što ti svakog pravo bilo šta da kaže, razumeš? A jest, ali, naš, ali meni je sad ovo, naš, situacija i s tobom je, naš, moraš me malo razumit. Tek mi je ovo sad, naš, izašao sam iz nečeg što je trajalo dugo, u čemu sam imao svakakvih scena, znači, ne kažem, nije to sam, neću da pljujem uopšte po tom, bilo je znači i ružnih i neću uopšte, znaš. Ti sam svakom bira svoje partnere, nikada bi trebalo priča loša, bilo da, posle toga. Da, to kažem. I ne znam, ni tu rečenicu kad sam izgovorio, i to me malo ta pitanje, ono, da sam citirao kao trpio sam tri godine neke stvari, ne znam stvarno na što sam mislio, a mislim da sam mislio generalno na neke situacije u kojima sam, u kojima se nisam osjećao dobro, a ne da sam i guto, nego sam tražio rješenje za sve to, hvatao sam se uvijek za neke nit da taj odnos opstao, razumiješ? Vjerovatno sam na to mislio, na našta sam drugo mislio. Uvijek gledaš da održiš to na svakakav način. Jeste, ali u nekim situacijama i greška to. Pa zavisno si, da li to ima perspektivu ili ne. Pa, vidiš, ja sam mislio da ima perspektivu, a ispostavilo se da nema i onda o tom se radi. Bane mi se ljuti. Što? Što gledaj sam. Zove ga ovamo. Juče mi kaže, nisam ni pogledala popodne. Ajde ovamo! A joj, sunce, baš je sunce. Malo je toplije možda. A? Ajmo tamo. Ajde. Kako hoćeš. Ajde. Rekao bi ti ja to, nisam uopšte to mislio, majke. Ja... Ajde. Pričamo. Ne, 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 pričamo o nekako se osim. A kako je jadnica? Kada mi nešto fali, pa će meni neko da gleda kroz taj način. Mislim, ono, ako neko ima tako mišljenje, slobodno može da ode. Ma, opusti se. Pa ja sam opuštena, ali nije realno da te ne pitam, ako već imam... Ne, ne, realno je da me pitaš, ali je realno da me pitaš odmah. Ali dobro, nisi znala dobro. Nisam, ja sam to jutro čula. Ali će dođe ti. Ne mogu da te pitam kad nešto što ne znam, ako ti pitam... Ma ne kažem. Fantastično. Idem sam da donesim. Na što je meni samo žao, što nisam imali sprečati? Ili sjedla listiće može?